Priča Valjevske moderne galerije dobro poznata Valjevcima kao i ljubiteljima umetnosti koji na izložbe dolaze iz Beograda i drugih gradova. Izložbe ove kulturne institucije spadaju u red najposećenijih. Na otvaranje dolaze umetnici, kolekcionari i zaljubljenici iz drugih gradova. U modernoj galeriji žele da prošire ovu priču, da mladima širom Srbije kao i drugih država predstave sebe, objasne ko su i šta su i objasne ko sve izlaže. Prva lokacija je Trebinje. Moderna galerija će se predstaviti na Mediteranskom filmskom festivalu. Mi smo ovu situaciju, takva kakva je, iskoristili da se na neki način bavimo edukacijom. Šta je to moderna galerija i ko su autori koji su izlagali u modernoj galeriji. Došli smo na ideju da napravimo 50 panela, 50 faktički autora koji su imali samostalne izložbe u modernoj galeriji i pa nekoliko njih koji su učestvovali u grupnim izložbama. Faktički svaki autor ima svoj panel na kome je njegova biografija, znak moderne galerije i reprodukcija slike koja je bila na izložbi u Valjevu ili je vlasništvo moderne galerije, sasvim je sve jedno. Trebinje je prvo mesto odakle krećemo sa nekom vrstom informisanja javnosti šta je to moderna galerija. Naravno, nećemo na Trebinju stati jer uloga te izložbe i jeste da se na što više mesta ponavlja. Napravili smo faktički nekoliko koncepcija kako bi to i za koje prilike radili. Jelena Matić, kustos moderne galerije, je koncipirala tu izložbu i pripremila. Ona će imati za široke mase primjenu i imaće sa druge strane sa više tekstualnog dela panoa za đake, za osnovne i srednje škole. Znači, želja nam je da posle Trebinja na jesen krenemo u obilaženje srednjih škola, prvo u okolini Valjeva, onda šire i polako ka osnovnim školama. Razmišljamo da napravimo prikladnu varijantu i za niže uzraste dece, da jednostavno stvaramo naviku i da informacija šta je to moderna galerija ulazi u neke buduće nareštaje, da stvaramo neku novu publiku. Trenutno posle ovoga nastupa u Trebinju spremamo izložbu o Ljubi Popoviću na isti način, da će biti 50-ak njegovih reprodukcija slika, koja će takođe ići kao neka ozbiljnija možda malo varijanta u srednje i osnovne škole ili na nekakve manifestacije. U svetu se to više koristi za otvorene prostore, ali danas, s obzirom da je to poprilično komplikovano, barem u ovom slučaju Trebinja, ovoga puta će to biti u Kulturnom centru Trebinja u okviru Mediteranskog filmskog festivala, koji u Trebinju ima već nekoliko osmisli, da su ovo osmi susreti i ima svoju publiku i svoju popularnost. I mislim da je to za modernu galeriju jedan lep način izlaska u etar, a i nadam se da će se to svideti onima koji to budu videli. U modernoj galeriji su ponosni na svoju publiku i žele da šire ideju umetnosti. Se moramo prilagođavati malo, da kažem, napas neće sigurno trajati do jeseni ili prosto i otvaranje u modernoj galeriji su prepoznatljiva da je uvek, da kažem, par stotina ljudi van Valjeva. Kako to dalje u budućnosti će funkcionisati, a da bismo mlađe naraštaje, što je nekakva i budućnost moderne galerije, moramo i mi njima se približiti, ne samo oni galeriji, nego i mi njima da bi se oni približili galeriji. Pored reprodukcije, u galeriji misle da bi nekada mogli da predstave i originalna dela iz svoje bogate zbirke. To je dobra ideja i to traži malo ozbiljniju organizaciju, a kada se bude definisalo sve oko nekakvog budućeg stalne postavke ili tog prostora o kome već, da kažem, dve godine skoro pričamo, godinu i nešto dana, sve ono što ne bude bilo u stalnoj postavci ćemo pokušati da napravimo jednu putujuću izložbu i originalnih radova, jer to je već malo viša faza. Ali sad je ovo, znate, neko ako vidi šta je to što ima u modernoj galeriji, a prihvata tu vrstu umetnosti, on će sigurno odlučiti da dođe u modernu galeriju. Tako da je ta edukacija prava. Naravno, i odlazak u neke sredine
će da bude edukacija sa originalnim delima, ako oni sad ovo iznesu, ne znam, u Kragujevac, Niš, Zaječar, nije važno gde, šta je to što imaju u Valjevu u stalnoj postavci. A i stalna postavka mora da doživljava kod tih manjih postavki muzejskih, mora da doživljava neke promene da bi neko imao razloge, mora nešto u tom prostoru da se dešava. Prava stvar bi bila kad bi mi sad tu izložbu mogli da postavimo u Knez Mihajlovoj u Beogradu, da napravimo koncert ozbiljne muzike valjevskih izvođača i da napravimo neko veće moderne galerije u Knez Mihajlovoj. Sad u ovim uslovima bi to, ali sve to se sad vraćamo opet na to, broj ljudi, ograničenja, mora se poštovati ono što su u ovom trenutku propisi. Koja je sledeća destinacija nakon Trebinja? Pa imamo što je zanimljivo od... kako bih rekao, Srpskog kulturnog društva i Srebrenice zahtjeva da sledeće mesto bude Srebrenica. Tako da bi mi to bilo, da budem iskren, drago da bude Srebrenica. Izložba koja predstavlja Valjevsku modernu galeriju otvorit će se 8. avgusta u 18 časova.